Ja sam rekao i tvom treneru, ono što je poseban kvalitet vašeg tima, to je što igraju mladi ljudi. Ja se zalažem za to i stalno pričamo da mladi moraju se vrati na selo, da mladi mora da drže selo. Na ovakav način vi dajete pravi primer. I što se sporta tiče, a ja bih rekao i života na selu. Tako je, pa drugari smo, svi družimo se, volimo taj klub i niko ne ide, svi smo tu. Vladimir Durković već godinama raste, da tako kažem. Sledeći korak? Pa nema sledeći korak, nema mi, možda imamo mi kvalitet za veću ligu, ali nemamo mi sredstva, nemamo teren, nemamo ništa, nemamo sredstva. Dobro, igraćete u Pirotu, zona vam nije daleko, ja bih rekao. Pa krakao. Daleko je, ali nemamo mi sredstva, da nemamo, novac nemamo za... Danas ste bili bolji protivnik. Pa, sreća je bila na našoj strani. Nije sreća, borbeno, znanje, sve. Propuštenih šansi, koštalo se to, primili smo gol, posle smo morali da jurimo rezultat. Ipak ostvarilo se to. Tečko, ja ti čestitam, bravo. Hvala.